Zdravo svima. Željela sam da vas pitam u vezi sa mačkom. Željela sam da vas pitam u vezi onoga da li verujete u vanzemaljce ili bilo šta drugo što ima veze što ljudi uopšte ne veruju u stvarnom svetu. Dakle, mislim u smislu da li mi verujete što se meni desilo ovog dana kad sam se probudio ujutro. Dakle, spavao sam i vidio sam mamu kako se budi. Nekako se budi u smislu. Vidio sam mamu kako ustaje, ona je bila tu u kući. Ja sam mogla ustala, ona mi je rekla da spavam. Ali ja sam naoblako videla čudesnu svetlost, kao mali svemirski brod koji je išao levo desno, a je onda otišao gore. U tom smislu nisam sigurna. I ko da mi se dešavaju neke stvari koje niko drugi. Kad sam bio mali, mislim dobro će mi niko će verovati u smislu, kad sam bio mali, kao da mi je niko digao krevetac. Znači, tako, kao da sam vidio da se moj krevetac diže, ja sam sam vidio svojim očima, probudio sam se kad sam bio mali i moj krevetac se digao. Dobro, možda mi niko neće verovati, ali što da vam radim, nisam ja sada da neću da vas teram, ali željela sam da vas pitam, da li vi imate vaše horror priče? Ako imate, to mi pošaljite u komentare, pogledajte ovaj video, ali ja se ne šalim, ja sam stvarno vidio sve. Ja ne mogu da verujem da tako neke stvari mogu da se desi, ali ja sam vidio svojim očima danas, ujutro, danas pogledao sam na nebo i pogledao sam plavo svetlo. A možda to nisu vanzemaljci, neki pričaju da je to nešto drugo u smislu. Nikad se ne zna, ali jednostavno sam mislila da, to sam htjela malo da razgovaram sa vama, da li se to vama nekad desilo te stvari, stvarno me zanima da li ste vi ikad te nekakve stvari, da li vam se desilo to u stvari, stvarno mislim u smislu zato što jer dosta stvari se čudno dešavaju na ovom svijetu i mnogo je njih neobjašnjivo, a ja mislim da sam doživao jednu koja je najviše neobjašnjiva. Videla sam vanzemaljce. Sam to htjela da kažem, ali dobro, ne morate da verujete. Ćao!